Porodila sam se 9. maja, da. Negde oko 9 sati uveče carskim rezom. Tako da ovo mi je prvo dete i veoma sam srećna. Videla sam otprilike šta je sve sadržano u paketu. Ovo su veoma korisne stvari, naročito za nas majke koje imaju prvo dete, zato što je obično je sve to košta, kao što znate, tako da svaka pomoć nam je dobrodošla. A ovo je prava stvar. Hvala vam puno.